Dobro večer, poštovani gledalci. Ovo su Biseri, ja sam Vanja Bulić, Ratko Buljančić, moj gost. Dobro večer, Ratko. Dobro večer. Kako, Ratko, te predstavim? Znaš da je to širok dijapazon, sve vezano za muziku, naravno. Da, da. Kako ti sebe predstaviš odmah, da bi ljudi znali ko si, šta si? Pa, slobodan umetnik, takozvani genije, jednostavno. Čekaj. Da, da. Kako možeš da kažeš genije za sebe? Ja mislim da dve trećine Srba misle da su genije. Pa to sve se zavisi intuicije, sve se zavisi, to se čitanjem dođe, a ujedno rekao mi Aram Hačaturjan, jednostavno, koji je posljednji ruski genij na jedan način, jer sam dobio nagrade na polju. Svako da... Imaš ti dokaz za to da ti on rekao? Da, pa mislim, ja sam i sam to osjetio. Kad sam slušao druge kompozitore, recimo Morisa Ravela, Claude Debussy-a, Prokofija, pa i Baha na kraju krajeva, onda to se osjeti kao kad žena ostane u drugom stanju, nešto mrda. Mm-hmm. Jednostavno. Mada u tebi i izlazi. U meni i izađe, jednostavno. Dobro, a zašto jedan genije kod nas ne može da uspije? Pa ne znam, to je sve to su razno, menja se tu politika, menja se razne filozofije. Nije valjda odmah ideologiju guraš i u to, i umetnost? Pa nije, ne menjam, ali to, od toga se zavisi čovjek jednostavno. Umetnici su pogotovo ti ljudi koji se individualisti u tom umetnosti. Da. Ne daj Bože biti, ima individualisti u politici, ali to nije to jednostavno. Sve je stvar u tome što umetnici vole bude slobodni. Bez slobode ne. Drugim rečima, ti si čovjek kome nisu dozvolili da živi kao sam normalan svet, yes. Ili obrnuto ili... Pa da, ja sam to jednostavno, sve sam ja to znao. Kada imam da to diplomiram i da ne gubim vreme. Rekao sam jednu rečenicu koju će gledalci prepoznati naslov jednog filma. Da. Živjeti kao sav normalan sve. Da, da. Film je rađen po tvom životu. Jes, to je dvoboj na akademiji. Ja sam rekao, ako mi ne dozvolite to, idete na dvoboj, da ima ko je bolji. Dobro. Jesi akademiju završio? Nisam. Nisam, na drugoj godini sam. Jesi zbog toga tužan što nisi? Ne. Nisam, slobodan. Još nisam knjiga pročitao i još lepšu knjigu. Dobro, evo ovako. Da vidimo, kažeš da si genije, drugi su rekli da si genije. Jes. Pokušat ćemo da objasnimo život genija. Da. Pa da vidimo da li će nam ljudi poverovati ili ne. Da. Odakle si ti? Ja sam iz Ćuprije, a rođen sam u Senju pored Ćuprije, jer tu je gde je Maras Jerovanec, gde je Lazar napravio svoj lepi manastir, i tu sam rođen i mirisao sam divlje i orgovane i lepo. I tu sam, imao sam kozu Canu, koju sam bio dete čuo i mnogo lepo. Da si imao ime? I ima koza Cana. Tako se zvao? Koza Cana, i bilo pametno. I, kažu da je koza prava gospođa? Prava. Među životinjama kažu da je gospođa zaista posebno kada reč o higijeni. Jes. I to, mislim, jedino, mislim, priroda je, kad uđe umetnika priroda. Uh-huh. Ja čim dune vetar, ja već znam šta treba da napišem, recimo, da li je to horan, da li je to ptica, pevačica ili orao, sve to. I rasporediš instrument? Da volim. Evo, napisao sam za flautu, recimo, mom prijatelju Ljubilju Dimitrijeviću, ptice koje Bog nije dao pesmu, vrana, vrabac, vraka i djetlici. Dobro. Njima nije Bog dao pesmu, da ću im ja. I kako će zvučati to? Flavu i već ima svoju pesmu. Kako će zvučati ovi nemuzikalni? Pa i eto, kao vrana s vraha ide. Kako zvuči u prirodi, pa ne volim, tako. Prezime mi je, nisam ga čuo, Buljančević. Buljančević, pa to je moj dada, brat Čukun dedan, koji je bili, Turci su tada vladali i on je bio u selu Buljane. Jednostavno i posvađao se s Turcima, valjda bilo tu i smrti. Mm-hmm. Jednostavno i on je pobegao iz tog sela u Senje. Mm-hmm. I toliko volao Senje da ja jedini imam to prezime uopšte u Srbiji, u Slaviji. Znači, preno je u stvari Ić je stavio na ime svog sela, tako? Tako da on prebegao i jednostavno bio u suštini i nije mogo da trpi. Bio hajduk? Pa izgleda. Ja ne znam tačno, ali bio je. Ponao se hajduški, a ti si rođen? Pa ja sam rođen, mislim, datum. 44. godište. A datum? 8. novembar nad Mitrovdan, baš kad je... Hajdučki rastanak. Ima tu neke priče. Ima. A kako ti je detinjstvo proticalo, interesuje me, kako čovjek osjeti u sebi, kao klincu, da će biti ono čime se danas bavi? Može to da se primeti? Pa, znači, sva, to je... Ja sam osjećao to i kao dete u školi. Uh-huh. Uvijek sam bio drugčiji. Kao što Hese kaže u Demijanu, recimo. Uvijek morao neko da... Međutim, ja sam bio sam na taj način i... vidi se da ti ni pripadaš. Isto je recimo kao i Thomas Mann što kaže, recimo u Tonio Kreger. Vidjet ćeš ga u autobusu da taj ne pripada tim ljudima. Jednostavno obeleži. A zato su primetili drugi da ti ne pripadaš? Ti ljudima? Primetili. Ako ne ovako da kaže književno ili bilo čako, nego jednostavno ne odgovara. Mislim, vidi da si čudan. Vidi da si nekako na drugu stranu. A su primetili da je to talenat ili su to smatrali? Obično nekada kad ne prepoznaju talenat misle da je bezobrazan. Ili nas pa ne znali?
Zavisi to od psihološki, da li to, što kažu, treba da ideš kod psihologa, kao što to Amerikanci rade, ili to ovako, ili darovite. Zavisi, teško ko osjeti da je to neka darovite za umetnost, obe kaže idi kod lekara ili kod psihologa. Nešto nisi u redu. Nešto nisi u redu. A kako ti to shvatao, to nerazumevanje, kao dete? Pa imao sam, meni uvijek bila kompenzacija, recimo, bio sam izviđač. Zostano, uvijek sam volao ptice, sam sam ja to pravio, tomahavac, ja sam... Dva put sam ponavljao u osnovnoj školi, ja nisam došao na ispit matematike, ko će sa Koponika da dođe da polažem ovu, što za mene bilo smešno. Sad čekaj ću druge zugare. čekaj, to je malo čudna priča o geniju koji je dva put ponavljao u osnovnoj školi. Jes. I uopšte mi nije to, jedino mi, mislim, nije bio prvo što sam ja puno čitao. Od onih spontanosti, od onog, raznih bajki, šta ja znam, pa dok sam Tarzan, pa od Indijanci, pa onda dok nisam došao do ruske književnosti, tu Genijev, Čehov, Dostojevski, Tolstoj, tamo to. Onda je to krenuo, onda imaš tačno svoj put. Interesuje se, kažeš svoj put. Da. Književnost i muzika, je li to isti put ili... Isti, to put, samo kad ode čovjek tako neku stazicu, i onda krene, to što kaže Đura Jaši, nek posveću žene, gazi trnje za čovjeka, to je tako. Ja sam išto tačno tamo gde su trnje. Idemo vezati. To lepši put ste. Pa lepše, jednostavno, sloboda. Sloboda, jer bez slobode ne može da budeš ono, genije, to ne može da budeš ono. Jeste, svi su stradali. Eto, Spinoza glačao staklo u Amsterdamu, da bi joj preživeo, recimo. Da ne govorimo o Beketu, recimo, koji sam nedavno čitao klipu posljednje, u Dublinu, recimo, Irac strašno prepati. Otac mu izbacio mašinu. Ti se ne baviš ovo što se ljudi bave, kako pisanje, kako Hipokrate, umetnost apstraktna ljudi. Da. Jer nije to to. Ono, jedva izdržavaju ljudi. Čime ti još možda kažeš, uporno govoriš reč genije? Da. Jesi ti dokazani genije ili... Jesu, dobio sam ja nagrad. Drugo što sam imao koncerte ja svojih dela. Jednostavno imao sam koncerte, to svude, na Kolarcu kod nas, kao ono u Americi, kod se zove ona sala. Jednostavno, i drugo što je drugo, što zabranjuju. Zabranjivali, recimo, na akademiji, zabranjuju moja djela se sviraju uopšte, kod da sam ja pao s Marsa. Da dođem kod u akademiju. Kako neko ko ponavlja dva puta u osnovnoj školi, kako dođe do srednje? Što ga prime tako rado ili je već obeležen? No ne, već sam, ja sam to mukom, jednostavno, u Paraćinu izbacili iz osnovne škole, iz Ćuprije, pa sam u Paraćinu izbacili. Zbog ovih ponavljanja? Ne zbog naje, nego jednostavno kad dođe proleće, mene jednostavno vuče u šumu i ja ne dođem u školu. To je normalno, to jednostavno nije to za to. Kako nije u školu. Objasni kako to dete razmišlja kad ga ne razumeju, on voli nešto drugo. Muke su to. To su strašne muke. Prvo, moj otac, ja ga 48 na železnici, u 24 spava. Nisam ga ni zapamtio. Da, železnici. Da bom. A majka je ono domaćina, to su troje, imam još i sestru, velinku i brata. Koji živi sad u Budvi. Dobro. Tako da, jednostavno, ja sam se povukao, čitam u Ćošu, uvijek sam pratio literaturu, jednostavno, i to mi je bila... Otcu je samo dovoljno da se kaže, ne ide u školu, da si dobio batine. Pa bilo ono vreme, jednostavno, učitelji su znali da šutiraju, da vadu, da bo ome, ne baš toliko, ali pruži to vamo, naravno, ja sam učitelj ujao za prst, to... Ujao si ga kad ti prišao? Da, bome, kad me uhvatio ovde, mene to bolo, ja sam ujao za prst, jednostavno, i meni to, odatle obično me niko nije dirao, ali to, što kaže moj učitelj Simić, uvek me neko pratio na raskrsnici, od učitelja, nastavnika i tako. Iako ja nisam mnogo znao, ja na bubo, nemam pojma sa fizikom i matematikom, ali imao sam prijatelja... Dobro memoriju. Dobro memoriju. Ja naučim to. Ali Golubović, on kaže, Ratko, nauči te ti lekcije, nemaš pojma. Ja učim na pamet, da mi je dao prenosno. Znam da je na interes. Ili ode ekskurzija, ode džaci, tamo imamo tamo, vezirovac jednostavno. Ja gledam u nebo, gledam tamo, deca se sve igra loptom. Kaže, bre, Ratko, pa ti, domeš da si igraš ko ostala deca. Ja gledam biljke, spremam herbari ode. Potpuno nema veze, nije ni do igre, ja kad igre, ja se igram sam. Srednja škola? Srednja škola, u srednju sam bio, ja sam slovenski, tu sam se upisao i to nemam nižu muzičku školu, nego prva priprema, druga priprema, a sam već bio stariji, onda prva srednja, druga srednja. Što to znači starica, koliko godina si krenuo? U 19 godina, nisam znao noću. Krenuo si u nižu, je li? Ne, to je ovdje u Beogradu. Prva pripremna, druga pripremna. Ujedno prvi gimnazija, ja sam počeo u gimnaziju u 19 godina. Zbog onih preskakanja? Jesi, jer sam ja siro bubnjeve u Ćupri, sajanke, igranke i čito. Nisam znao gdje da krenu. Drugo,
što nisu moji bili tako mogućnosti da idi sad tamo, pa se pronađi. Nego ja sam krenuo, kao u filmu, kesu, pa nisam znao ni gde je škola, ni kog djela, nisam ne znao. Ali buče je jednostavno. Ali bubnjar u koje vrste muzike? Jazz. Jazz bubnjar. Kako objašnjavaš Srbi jazz? Imaju dara, imaju dara, imaju dara, jednostavno imaju baš tu, taj, što kaže, to kažu i napijači narodne muzike, osjećaj za feeling, jel? Feeling, tako, tačno. I jednostavno ima, i tu nije to bilo ranije. Šta ja znam, Beogradsko proleće, pa onda San Remo. Bio sam u San Remo sad kad sam bio u Italiji. I jednostavno, nije sad kao note da imaš, pa nego to mora da slušaš, pa ja dobar sluh imam, pa onda prenesem to. Odmah ga napišem u note, tako da se sve svirali. Ja sam mogao živjeti od bubnjeva? Pa moja svirao sam ako u Novoj Godini. U Palanci živjeti od džeza? Ne, od džeza ne. Niko ne zvira od džeza. Čak nije ovi moji najveći. Pa u moj prijatelj Stepko Gut, trubač. Mi smo zajedno bili u srednjoj školi. Pa sam ja svirao dve godine trubu, međutim osjećam da to nije to. Čak ni bubnjevi nisu to. Pa sam vidio da me klavir uče jednostavno. Pazi, ti si prošao kroz ansambl renesansi. Da, da, bio sam njima, ja. Te vređa kad ti kažu da si bio dvorska luda? Je, pa meni je to divno. Ti si u postavki bio dvorska luda? Pa meni divno, pa mislim, pa ja, pa to je neverovatno lepo. Udaraljke sam i jednostavno... I kostim dvorski luda? Sloboda, četam po sali, gledam u publiku, oni se smeju. Pa da nisam bio to, da nisam kompozitor, bio bi kao u cirkuzu, ovaj klovn. To je mnogo lepo. A klovni su u suštini jako tužni. Da. To je najtužniji ljudi što moja poznali. Jel to govoriš sad o sebi? Ne, pa i o sebi i o cirkuzu koji... Jesi ti tužan čovjek? Pa jesam, moja muzika je jako tužna, to je nekome četvrto ja, peto ja, jednostavno. Ali u suštini volim da se igram, jednostavno. To sve iz igre, jednostavno. Ali fino, mislim, ko to ne može da prevaziđe, da, što se kaže, da izađe filozofa iz samoga sebe, onda je teško ja. E, sad mi kaži, kako si došao do akademije? Pa... Ko ti to predloži, recimo, o kasnosti u godinama? Da. Pa ja sam poslije to molio profesora Rika Josipa, dao sam mu komade za klavijer koji je ovdje, on kaže primljen si. Ne mogu zvanično da budem primljen, ali sam bio 3 godine privatno kod njega. Bez da nisam mogao da mu plaćam, on me primio ili imaš dara, jednostavno. I ja sam kod njega 2 puta, kao svi studenti. 2 puta nedelja dolazio i ja sam se upisao, jednostavno. 3 godine sam bio. Iako sam znao to, harmoniju, kontrapunkt, što to rade i što se u kompoziciji zove polifonija i homofonija. Ja sam to znao, ja sam to samo malo šire na akademiji. Malo šire, jedno sve isto to. A kako krene dete iz Palanke, iz unutrašnjosti na akademiji? S kakvim ga željama prate i šta on misli, šta ga čeka, šta doživi? Pa šta ima, to treba učinjeg načisto. Tu su nepredvidljivi stvari, jednostavno nekad kad osvedeš bez stana, spavaš na stanici, među ljudima koji žive na stanu. Jesi tako žive od početak? Pa nije, imao sam stan, jer ostanem trenutno bez stana, recimo. Gazera čim dođe na kafu, znači ti povišenje, nije zbog povišenja, nego što ja moram da nosim knjige. I što moram da nosim, ili recimo kasnije pijanino, katastrofa. Ja sam 16 godina ustao na akademiju, ustao u srednjoj školi u 5 ujutru, 4:30 da bih vežbao. I one tetkice koje čiste, kaže, aj bre, Ratko, aj što mi moram da čistimo, ti što ti dole prvo? Borom. Došao si u Beograd sa... Kesom. U Kesi je bilo? Pa bilo par knjiga i nešto... Partiture? Partiture. Jel su te pratili od kuće sa sirom i hlebom? To tek posle da nađem stan prvo, pa onda se upišem, onda dođe zimnica i vari, pa ljute pa pričice, kao majka, majka. Šta si pisao iz Beograda tvojim? Pa posle, pa sam našao stan i to na Lekinom brdu sam prvi put našao stan, kada je baki sama kuća, meni je odgovaralo samo i sam navikao na samo kuću. To ima Jorgovan. Tamo Lekino brdo i to mene da odgovara. Pašino brdo to? Da bome. I lepo sam se slagao, ja sam bio stalno, ja sam stalno vežbao, ali sam bio stalno na koncert. E sad mi ovo kaže, da li je odmah to bilo, jesi shvatio da to ono što si ti hteo sa akademijom ili ne? Da. To je shvatio i to je, evo da uzemo samo primjer iz istorije muzike, recimo. Franz Lista nisu ni primili na konzervatoriju, na konzervatoriju srednje škole, tako. E pa, nisu ga ni primili na konzervatoriju Franza Lista. A da ne govorimo o ruskoj petorci koji je, recimo, svi bili vojnici, Mussorgski, Borodin, biohemičar. Ali, jednostavno, to su, ne može da pobegneš od genija, to je džavolstvo. Jednostavno, ja sam bežao od muzike, od svega to, ali ne, to je džavolstvo. Ili postoje kao što u politici postoje kao Napoleon Hitler, polugeni. Ali nema tu savršenstva umetničkog. Da, nego ono ode ono i ode ono i pravi rat. U destrukciju, da. Da, ba, u destrukciju, to je to. I onda sam osjetio, ali da mi nisu bile knjige, ne bi.
da bi se gledali. A i sentimentalno sam recimo, i kad popiješ neku, onda pevačice peva i divno, se rastužiš. Jesi li odmah počeo na akademiji da navikavaš ljude da si ti čudna duša? Jes, pa da, već sam počeo, već ja ćutao, ćutao, već kad počne da ona prikipi nešto mene i onda sve skrešem. Šta, koje su bile te prva kipljenja, što bi se rekli? Kako kreću prvi nesporazum? Pa prvi nesporazum što mene su sve nervio, evo sad to Kosovo, recimo. Ja znam, imao sam prijatelje studente sa Kosova. Dobro. I sad profesori i studenti imaju taj sastanak, taj jedan skup. I sad meni se žalio. Nesporazum, da kažemo, to je bilo koje vreme, to su koje godine? Pa to je, či to bio još živ, 73. druge. Dobro, okej. E sad, on meni kaže, ko je, i tu nešto ne znam, neću o tome da se mešam, niti mene interesa politika, ali jednostavno, on je student Jugoslavije. I zašto sad njega nije primili u zdravstvenoj stanici, zato što on sa Kosova. E, to je bio problem i ja ustanem. Bio pokojni Dušan Skovran, bio dekan tada, i kaže, niste vi kompetenti, to ne znam. Kako, ako to meni nije jasno, zašto on je student Jugoslavije? To zove Jugoslavije. Zašto njega da ne primu u zdravstvenoj stanici, leči sa indeks? Po čemu je to? Nije znao da mi on govori. Samo mi je rekao da nisam kompetentan da mu to govori. Da ga pitaš? Da, da ga pitam. E. I onda šta se krene od toga? I onda to krene, onda tu hvati na zub normalno i onda to krene, zub na zub, i onda krene. Ona polaže fugu, on doda ričarka, recimo, tako. I onda se ja pobesnim, jednostavno. Kakav sam po prirodi, ja izbjegavam takve stvari. U suštini uvijek sam prema ljudima dobar, uvijek su, mislim, ali kad to prokipi vulkan, onda tu ne može se pasti. Ti se valjda tukao zbog toga? Ne, ne, nisam se tukao, samo znam da su me jednostavno pitali odakle sam, ko sam, oni su mislili, tako su me zamislili kao Karađor da ima one kubure. Oni su mislili, oni imaju ni žilet, sam imam otvu reč. Ona može da poseče gore nego, znaš li sam? Koje? Oštra reč može gore da poseče nego... Tačno. A kako se taj odnos prema tebi održavao na rad? Pa na rad je to jako mučnina, jednostavna mučnina. Onda ti sedneš, on ti razbije ideju. Ja sedem za klavirom improvizom prvo, jednostavno. Zapamti to, ali kad ti nije, to pričaju. Samo mogu kritičari mnogo da pričaju kako umetnik, kad je najtužniji, piše. Nije to tačno. Treba da se spasi sa nekih drugih stvari. Ako ćeš pakao, moraš biti, ako ćeš se spasi spakao, što kada danca, moraš u paku da budeš. Nemoguće, jednostavno. Onda imam ja tu moć, jednostavno, da se odvojim od svega toga i krenem, da sviram jednostavno. Evo, imao sam taj dvoboj na akademiji. Doći ćemo do njega, ali ovo mi interesuje. Da li istina, pesnici posebno hoće da kažu kako i najbolje pesme nastaju ujutro kad su gotovo mamorni, posle neprospavanih noći? Je li to istina ili ne? To je individualno. To nema. Nekome pripada noć, nekom pripada dan, sve je zavisi. Ali si ipak radi zdrave glave. Zdrave glave, mislim. To su ljudi jednostavno, da ne pričamo, ja sam čitao, recimo, Majakovskog, a to baš to, treba sam duzan za diplomski oblak. Bistra glava sam teo da kažem, da? Da bome. Treba sam duzan za diplomski oblak, pa sam onda skrenuo na Dostojevskog, koji je bio Raskolnik u zločini kazne, mislim, to jednostavno. Međutim, to su ljudi koji predaju to jednostavno. Mislim, treba puno čitati, puno svega toga da bi krenuo. A kako se jednostavno u tom romanu? Student ubio babu. Jes, zato što ima para. O čemu se radi kad student ubio babu? Treba biti majstor pa napraviti od te tri reči. Pa on je hiperbolio sa svoj život. Ja sam pravnik i šta me briga. Baba, a ko zna, u postupci, ko zna šta je njen prošlost. U stvari ona hoće da doživi da je neko da kaficu. Možda je bila i prostitutka, nije ni važno, nije ni to bitno, ali jednostavno žena hoće da živi, da je neko ponesi, celu život se možda mučila da je neko donese kao. I to sad nedovezne, kao što ubio i sestru Raskolnikova, ali policija je divna. Nemamo problema, mi samo mi, a on se muči noću, pa mu dolaze slike. To je Dostojevski htio da kaže, Raskolnikov. Ovaj mene kaže, vara ovaj, šta ovaj misli da sam ja ova, u stvari bio samoga sebe. A koliko čovjek u takvim knjigama traži iz sebe, u tim likovima? Pa mnogo, ja sam... Uvijek me privlačilo to, svi su me na neki način privlačili, pisci, i moderni, i ovi, recimo. Ali se to odvlačilo od ovog rada? Nije, jednostavno, ja takav sam, recimo, nekad mi dođe da lunjanim, što kaže ovaj naš pisac, kako se zove. I lunjanim, jednostavno, pa onda sedam,
neku kafanicu, vidim ljudi divni, tu, evo ovo ispod Savskog mostova kafanica dole, ljudi vade pesak, muče se ljudi jednostavno. Recimo ja nekad imam para, nekad nemam, ali sam se upoznao s njima, recimo ja znam, dajte mu je, recimo, dajte mu duplu grejanu, recimo tako, i mene upoznao, i ja tu. Dobro, Ratko, pošto ćemo sad napraviti pauzu, u drugom delu ćemo pričati, dakle, o tom čuvenom dvoboju na fakultetu koji je ušao u film Živjeti ko sad normalan svijet. Sad mi interesuje koliko taj film zaista tvoja priča, a koliko... Sve u nekom se najispričao. I da kažemo, gledajte, koristimo detalje iz filma, dakle, poklapa se sa životnom pričom. Jesi li zadovoljan sa glumcem Svetislav Goncić? Jesam. Mi smo se sjeli u hotelu 10 dana. Kaže, jeli vre, smo te dobro odigrao, sam nisi imao brade. Dobro, napravim jednu pauzu. Važno. Bisera. Ratko, evo da uđemo. Zašto student izazove profesora na dvoje? Nije bilo mačevim? Nije bilo mačevim. Da je bila sportska akademija, možda bi bila, ili tako? Nije bilo mačevim. To je bilo čisto ideološki. Ali to mora čovjek da kaže, jer ne dozvoljavam. Neko, ako je bolji, mora da kaže. I ako je jači, sad se to ljudi ne rade to. Koji si godin je bio fakultet? Prva. Prva, druga dolan, kad taj konflikt je krenulo prve godine, onda... Ajde, pričam sve o konflikt, kako raste i natjerate... Pa raste, onda počne razno takmičenje, recimo, na akademiji, ko će od profesora da bude najbolji, dobije desetku, i onda meni kaže, recimo, ne znam, ne sjećam se koja je beše predavala solfeđu, intonaciju. Uzmimo li te slovo, osveži se? Da, intonaciju, i onda kaže, sad ja tu ispadam kao konjičke trke, recimo, kaže, solmizacijom, ja treba da toliko brzo, kaže, do mi su mi da radio, lela, su mi da su brzo, ja kažem, abecedom, ja nisam došao na konjičke trke, pa kaže, ne možete da izađete anivero, odajte i meni partituru da ja to otpevam, pa do viđenja, dajte i šesticu, sedmicu, mislim se aj za ovo. Da vidite da znam. Da bome, ne mučim sad da se takmičim da ću dobiti 10, to nikad nije bilo važno. Nije ti važno da li ćeš pokazati da si najbolji? Pošto ti smatra da si najbolji? Ne, za ocenu, mislim to, ali u ovoj kompoziciji to se zna. Kad se sedne pijanista, tu je mrak, svi te gledaju prste, ja nemam trema, ja sam tri akorde, uzem i ja sam od očiš u kosmos, to se ne osjećam. Mene samo probudi jednostavno aplauz, bogati pa ja sviram, jer sam ušao već u tono jednostavno, samo me aplauz probudi. Nema ni treme, nema ničega, ali to je katastrofa. To nema svaki kompozitor, recimo, Berlioz nije imao veze, on znao klavir, ili Wagner, recimo, stavljava. Ima to su posebni ljudi. Pisao za klavir, ali nije bio pijanista. Da, nije bio pijanista. Eto, Rahmanjino, pa Skrijabin, recimo, pa Musorski isto nije imao toliko, ali Bartok, recimo, Prokofijev. To su sve ljudi koji su rođeni pijanisti, Čajkovski. Ne znam, ne sjećam se da li će ko si dao koncerte, ali ne verujem. Samo te pitanje, je li problem je tvoj bio taj što si ti deti iz umetnosti? Došli si u jedan Beograd, pa ima toga. U kome ima ona jedna građanska sredina, dakle ljudi koji su iz porodicu, u porodicu se zna ko vodi akademiju. I kako je tebi odnos prema tebi? Si išao na žurke od njihove možda? Jes, evo baš u firmu. Pa zato ti pitan, kako to izgleda kad dođeš tamo? Pa dobro. Neobuzdan, malo, jel tako, oće prirodu, zatvaraju te tamo. Da, da. Pa meni nisu, ja sam rašićio sa dikcijom, sa tim, ja sam čitao knjige, nisam ja govorio ono što oni su govore u provinciji. A kad sam sa mojima pričam tako, kako, jel, mislim, sad njemu da kažem nešto, nego kako goni govorim, a kad dođem ovdje, ja govorim književno i tačno sa dikcijom, ne znam, to nije bilo problema, jer ja sam čitao naglas. Mislim, da recimo, zapamtim neki deo iz knjige, recimo, ja to naglas čitam i on tačno je nazvano, ali nije to bilo problem, ja sam čitao mnogo. Ali taj odnos, jednostavno, taj odnos, svi ti drugovi su me vodili, evo moj prijatelj Miša Antonijeva, su predaje filozofiju na filozofskom fakultetu ili logiku, ne znam, estetiku, ne znam, nisam go davno vidio. Ali su sve ljudi jednostavno ubili. Dobri Stojanović, recimo, moj prijatelj slikar. Da, da. Eto, sad predajem na akademiji. Sve takve ljude imao, recimo. Ja Momu Kapora nisam vidio, mi smo vidimo tako na moru i tako. Poslije posljednji put kad smo bili, pričali smo o Sarcu, razgovor sa Sarcom. I tako, malo, vrlo redko. Ja nisam uvišao ovdje, u Beogradu. A šta devojke razmišljaju o nekome ko smatra sebe genijem, one ne shvate da genije? Pa dobro, žene su tu. Oni hoće da dokažu nešto u suštini i ja to nikad nisam ne razmišljao samo tome.
pusti onako kakav je, što kaže, pruži se koliko ti guber veliki, jednostavno, pokri se koliko ti je veliki guber, nema tu šanse uopšte. Nisam ja to nikad nije, znači, ja posebno sebe smatram jednostavnim čovjeka, a genijalnost jeste jednostavnost, u svemu. Ajmo sad ovako, kako to prozoveš profesor na dvoje? Prvo, šta vam vidio tebi, odmah vidio potencijalnog protivnika, uplašio se? Pa da, jednostavno, jer on je naravno profesor. A što je, a što sam ja... Koliko si profesor je zvao na dvoje? Pa četiri. Četiri profesor? Da. I oni su sad svi poklonili. Rećemo imena, pošto to je dao istorije iz akademijaka. I ja sam, i to sam zadao improvizacija na zadatu temu. Imam tu, ali imam, nema, na zadatu temu improvizacija. To je smisla genijalna. Improvizacija na temu, ali to nije improvizacija na trke mrtve, nego pravo sviranje. Kao što je bio improvizator Beethoven, pa sve tu, nema ide. Koji su profesori bili? Pa bio Rajčić, profesor Rajčić, Mokranjac, Obradović i Niko Josip. Samo profesora Niko Josipa nisam izvjela, to je on isto bio Bela Vrana, s obzirom da je, on se nije mešao, ali oni znali da je on takav dubok, i nije se on i mešao, ali ja nisam hteo da mu pravim problem, da ne misle da sam ja to uradio pod njegovim uticajem. Pa si i njega izazvao? Da, bom. Pa sad priznaš te? Da, bome. Ne, ja sam njemu to rekao. Eliko, ja sam mu to rekao. Kaže, što baš, a što ti mene? Ja sam ti pomogao, ja mu onda objel... Vidi ga, kaže, kako se setio. Pa ja mu kažem, da ne govore sam ja po tvojim uticajem bio, da ne vidim se na potuđi da... Kako se publika podelila u oči dvoboja? Pa bila prepuna sala, ja sam svirao tamo... Gde je bilo to u? Na Akademiji. Dobro. I prepuna sala bila, znam da je mi rekli neki tamo na Dara Ružić, ne Dara Ružić, Dara Marović. Marović, da. Ja sam pomešao se igra, pošto znam i Daru. I onda, oni su to jednostavno... I su te možda ubeđivali da odustaneš do posljednje trenutke, ne? Ne, pa tu nema, ja sam svirao skoro dva sata. Dva sata, lepo sam svirao. I to jedan nije došao, to sam sve menrika, došao da mi čestite, što sam ja svirao. I to bio i prkos. Ja sam onaj klavio raturo. Nije to lako svirati pod pritiskom. Pod tenzijom, jednostavno. I to je strašno. Ja sam svirao, katastrofa, jednostavno. I to je prepuno sala bila. I Dara Marović pita, teo hor, teo kolegijom da sluša, ajmo slušamo Ratka. Kaže, ne. On vređa profesore. Dobro, Dara je slatka. Dara je slatka. A njihov deo kakav je bio u dvoboju? Nisu učestvovali. Zašto nisu izašli? Pa. Jesu ti rekli da neće doći? Ništa mi nisu rekli, samo mi dali salu, to je bilo tajac. Sedeli u prvom drugom redu i čekali svaku grešku, ali nije bilo grešku. Eto, je sigurno bilo mrak. Jednostavno, nije bilo. E šta te posle čekalo posle toga? Pa nisam, ja sam očekio posle toga napad. Normalno, i onda su zabranjivali kompozicije moje, ja sam pisao dosta, onda su zabranjivali, jedino svirao Lidija, taj nacio, Stefanova majka, koja sam mi pomogao da mi planira, jer ona je isto bila neki, to ljubav kod žene, čas poremeti talasi, i onda je došla kod mene, ja sam je spremao 3 mjeseca, slavim, svirala i moje komade, mislim, ja svirao, nisam je ja terao da, mislim, da se je zbog mojih kompozicija, nego uzmiđu to, i ona uzela to, pa svirala i, međutim, to je zabranjivali, evo. Dao sam puno komoditi zabranjivali. Jedino Ljubav Dimitrijević, moj prijatelj, iz Renesans, on je jedini. On je jedini koji je svirao inad, on je bio kod Takira Kolerovića u srednjoj školi. I prepisivao mi note Ljubav, sjajan, uopšte mi drugi jedan. I onda prepisivao mi note i onda svirao na diplomskom u srednjoj školi i postdiplomski i sve. Ali tu je bio profesor Srejović. Kad Ljuba kaže, prvo ja da naučim to, pa da osviram profesoru, ako mu se sviđa, on se začudio. Bolju literaturu nisam čuo ni u Francuskoj. Dovedi ti Ljubom, dovedi tog čoveka, ja se upoznao sam. Pa ovo je, mislim, stvarno me poljubio i kaže, svaka čast, ovo je genijalna muzika, kaže, ovo lini Francuzi koji je Arampal, koji je za flautu Mrak u Francuskoj. On meni kaže, napišite ko se Ljuba svira i sonatu Dante, ja sam pisao. Jesi ti počeo da piješ kao student? Pa ja sam uvek to. Moji ću uvek, šta je znam... Jel ti je to oštetilo u karijeri? Ne. Ja sam znao, imao sam ja i granicu, sam otvorio. Ja, granice bez granice, ja sam teren neju dana, recimo, ali do 3 posle, ne. 5-6 meseci, ne. Jednostavno komponujem i srednjem se lepo. Ne, govorim o fakultetu, teško je tako izdržati, znaš. Teško. Jasno to danas? Da, pa često odam ja u Zoološki vrt.
zezam se s majorinama tamo jednostavno, dajem kikiriki da mi pređe taj pitisak jednostavno. Ili vodim ljubav, vodim ljubav. Ako ostanem bez devojke, ja odem na pravno fakultet u čitavnici. Ja čitam Flobera, sjećam se jedno, Flobera, gospođe Bovari ili Buvari Pekiše, oni kaže, samo uči, čita tamo literatura, ono toplo, ja nemam gde se grejem. Toplo, ili na filološkom fakultetu, tamo toplo i ja čitam. I onda samo dovoljno. Studenti su već, ne elektrisane. Došao da uči 5 sati, sve joj kaže, i ostavlja knjigu odmah. Odmah na knjigu i tu se splizi. To je u prevodu, ajmo na kafu je. Pa da papri. Da. Da, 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 da. Uživaš ti u svoj posjeću na mladost? Kako ne, pa uvijek. Igru sam, ja sam se bavio. Od čega si živao? Čega si? Pa majka i otac su mi izdržavali 7-8 godina, sam izdržavao skoro 10. Ali je to malo mnogo za genija koga izdržavaju tata i mama? Pa nije, ja sam se snalazio, dok nisam učio klavir da svira, sam privatno dao čas. Sve pa sam radio godinu dana na radiju, dve godine na radiju, međutim to nije ured, pa sam arhivar bio kod Bore Simića u Kvoru. Mogao da me primi, to su 2 sata za kompozitora, jako dobro. U Jona su tamo primili, ja sam tu nemao da sluh, recimo ja sam tu besu, ali on čuo da ja kod Enrika idem privatno i... Odmah se sklonio? Odmah sklonio. Dobro, kako su roditelji reagovali posle tolikog ulaganja u tebe, što kažeš? Pa ne razumeju oni to. Kako su reagovali ti, ostavljaš fakultu? Da. Pa ništa, oni su ljudi ovako, oni me poslali u školu da ja završim, jednostavno da budem profesor. U školi? U Ćupri. Što si ti znao da nećeš nikada biti? Znao sam. Kako si im objašnjava to? Pa sad će biti, ja kažem, majka, ljudi čekaju, čovječe, ti treba završiti. Da se oženiš, normalno sad to dešava, da se oženiš, da ljudi ljuljuškaju unuče, jednostavno, da je tačno. Ali ja sam znao da sam kompozitor, jer tu nema kraja. To je tako. I to ostaje tako. Jel su doživjeli unuče? Ko ja? Ne. Roditelji? Pa evo imam Ivana. Da, nego ne znam šta je s tvojim roditeljima. Pa nisam, oni su jednostavno vidjeli da digli ruke. Jesu ti živi roditelji? Ne, otac mi umar 84. Nije ni čudo, železnički posao te užas, sve strašno. A majko još je 77 godina i ono, potera nekad, kao što se mi sinu zove, za idi cepaj drva. Da, zvao sam te za emisiju, gde je mamino dete cepa drva? Cepa drva. Koliko mamino dete ima godina sada? Za potpuno, pa sad 59 sam napunao 8. novembra. To je mnogo za genije ili malo? Pa šta ja da moj to... Možda se radi u ovim godinama? Može, ja imam već izbor. Svega toga, tako da meni je, nisam rob klaviru, više ja sam progurao taj klavir kog Kartaginu, jer nisam rob, ja sedem u šumu i pišem. U šumi? U šumi, kao Gustav Mahler, recimo na Alpima, on dođe, mu čak smetalo, od ovaca mu smetalo zvonce, jer on daje sline, to zvonce ne smeta. Nešto mu remeti tala. Šinu, da. Da, bom. E sad ovako, ti si... se dosta izdržavao radeći kao pijanista, ali na neobičnim mestima za nekoga ko se priprema za koncertnog majstora. Radio si kafane. Pa u hotelu Jugoslavije, 7 godina. Koliko 7 godina? 7 godina. Sveđa Teodorović svirao od pola 6 do pola 8, a ja u pola 1 do pola 3. Radio si to i po moru? Da, da. Svirao sam pogotovo. Ali sve na izuzetnim mestima? Da. Jer klavir ne može kafanicu najobičiju? Ne. Ja sad uvodim tu priču. Oko tebe je bilo dosta poznatih ljudi, jer dolaze na tako mene. Ajde malo da se posjetimo nekih ljudi i priča s njima i kad im kažeš da se genije, kako radi? Pa neko me smešno, a neko kaže, pa dobro. Pa dobro. Pa jesi genije, šta kaže? Da, da, da. Ali jednostavno ja ih volim, da ljude volim. Što kaže, ja sam se delio. Recimo, što kaže Descartes, cogito ergo sum, mislim da se postojim, onda sam mislio, Homo hominis lupus, čovjek koji je vuk, ili Maksim Gorki čovjek kako to gordo zvuči. Mene ja sam se jednostavno šta to... Šta je to između to dvoje? To je veliki jaz. Jer sam veliki jaz, jer sam ja samo skakao kao onaj na žici. Pa onda se razočaram u ljude. Međutim, dođu jedan put kao ono kod Viktor Igoa, što ima u Janici, kad ukrao čvirake, one pa mu kaže, je li ovo vaše? Kaže, ne, ja sam to njemu poklonio. Dakle, to krene. To je takav simbol Igoa dao. Prosvetilo ga, zato pomagao oko zetu. Jedan trenutak se ja hvali čovjek, da izađe svetlosti. Ali mnogi su ljudi su takvi, posle se izvinjava. Dobro, treba biti trpeljiv, ne možete odmah na prvu loptu. Da,
Dobro, kad ti naleti naslonite se na klavir neko iz vremena, a znaš ga da si ti bio u takvim stanju, pijanci recimo. Kako to izgleda? Prijatelju mnogo znam, to na čuvena priča. Mnogo sam prošao. Ne, ne, ja kad uđem u kafanu, onda ljudi, oni nisu, mislim, onda ja, stvari, to je monolog. Monolog, a pijani zajedno, recimo, monolog. Ja pričam, recimo, šta znam, setim se nečega, ali slušam dok on priča, recimo. Ima... Nekim delom slušaš njega i pričaš. Da, da. I nešto, ima joj puno nesreće, ima joj. Ono, na jednom čovjeku, ne daj Bože, nikome izgubili jednu tetu, sina. Ja sam, meni imao, slušao, stalno pored nekog groba. I na Novom grobi, i centar Novom grobi, i ovdje Zemunsko grobi. Nagledao se. A kad budem, recimo, kad sam ovdje u Cara Dušana 27, tu odmah preko puta, onda psi priviđaju i djavoli. Jednostavno, odmah preko puta. Pogotovo kad kreneš malo dalje sa alkoholom, recimo. Je li to ubistveno prvo za kompozitora? Ubistveno, alkohol je ubistveno, to je tačno. To je jednostavno. A groblje? Pa groblje, ja sam stalno šetao tamo. U groblju? Da, ne, idem, meni to bilo ono, kao park. Stalno sam navijek. I komponuješ? Pa svirkućem ja, svirkućem. Napisam jednu novelu, jednostavno, jednu pripovetku, baš na groblju i posmatram jednostavno kako ljudi, te vence i tako. Meni to tako privlačilo jednostavno. Nisam morbidan u tom smislu, ali meni to privlačilo da šetam, pa čitam imena, pa ima tako lepi. Pa onda, recimo, i zapamtim se jedan na Novom groblju. Ne znam kako sam mu zvao, kaže, dragi moj taj, za kratko nam je rasena kuska da će nam biti večiti sastanak. Mislim, to tako pesnički rečeno. I ja sam tako čitao. Neko napiše celu knjigu da bi došao do ove rečenice. Da. Eto, tačno. I meni su bilo interesantno. A mi počeo se na priču da mi ne zamere, nisam te pustio završio. Šta se događa, dakle, čovjek kad je u pijanstvu, u groblje tamo? Pa ništa, ja se nisam bojao toga, ja sam čisto... Kažeš, priviđa se čovjek onda svašta? Ne, jedno kad si baš prijan pa ti se svašta vidi, recimo, dovoljno neki jorgon svašađe na groblju, pa dune veter, pa napravi figuru. Napravi figuru. Gde si krenuo na mene? Pa gde si krenuo na mene, da. I to je to, jedno znam. Reci mi, pričao si mi ovako, ja ti da kažem, gledalcima, susrete sa nekim velikim ljudima iz sveta filma umetnosti, kažeš, interesantno je bio susret sa Richardom Burtonom. Kada je sniman film Sutjeska. To je 70-90. Da, bom. Pa ja sam sad svirao i... Gde si svirao tada ovu? Pa Hotel Miločar. Dobro. Pa to je interesantno, mislim. One ipak, one su se nekako... To je otprilike kao kad žena kaže muškarcu, ljubavniku ili dečku i kaže mrzim te zbog toga što te volim. Znači su bili u onoj takvi situaciji. Elizabeth Taylor i... Da, oni su se mrzili zato što se vole. E tako bi ja definisao. Šta su se tukli, svađali? Pa svađali, to je čase, pase tu. Lete jedno na drugo, jel? Pa da, to samo. A onda on ode, ja sam ga sreda pod samom, vidim pod majstrava gdje sam, gdje mi zlako viskija i priča. Ja mu kažem godinu, on kaže kakav godinu je good morning. Na engleskom paraka. I ništa, ne diram, on sam priča čovjek, ja kajem, i ja. Dobro, je li probao našu lozu tamo? Betonirala ga. A šta, to su ga ovi navukli, mangupi ili? Malo bi ga navukli, on kuo. On je naučio na određeni... To ona prava crnogorska, ona koja... Aha, prvijenac možda, on naučio na... Da, naučio na viskino. Pa ga razblažuje, pa vratno se od... Ja sam pio te viski, mislim, te lepi koji provutaš i ništa. I on tek raspavio, pa on to skupo, ali mislim, nije to baš nešto. Ali loza ga oborila, katastrofalno, on počeo da blekne. On misli tomu lako, misli, aj to ona prava, na crnogorska loza. Šta mu rekao gospođa Elizabeta? Doduše, dali mu malo i pršute, one. Šta mu rekao gospođa Elizabeta? Samo ga pogledala i prošla. A posle uveče ona to nadogledala. Isto na lozu? Da. Od čega živiš? Pa evo, ja imam socijalni slučaj. Primam iz Beograda već 15 godina socijalno. Čekaj, sad da nas gleda, da nas sluša neko u svetu. Posle onoga, dakle, što ti rekao, Jaran Hačaturijan, si balkanski genije. Da. I sad čujemo ovdje neko socijalni... Pa šta da je? Kako se to dogodi? Ovdje nemam gdje da stanem u Beoradu, nemam stane, ja bih držao, svirao bi ovdje po hotelima, negdje bih svirao. I bih držao časove, ja mogu da držim sve što god hoću, ali nemam gdje da spavam. Nemo te pita nešto, nemoj se uvrediš. Da li te sramota neko što si socijalni slučaj? Sramota? Da li te sramota što su socijalni slučaj? Što si rekao? Ne, ne sramota. Koliko ima socijalni slučaj na ovom svete, meni... Ali kad znaš šta si sve mogo još da budeš? Pa šta da budem? Ko je od tih velikih ljudi? Pa evo, kako Mozart završio?
ne znam mu se ni grob. Imao je Salijerija u Srbiji. Pa da bova, imao je Salijerija. Ko su bili tvoji, gospodin Salijerija? Ja sam Salijerija jednostavno smakao. Pozvao si ih na dvoboj, jel da? Viteški, nema tu, nema. Otac je bio dručan, ali ja sam imao podlogu. Ja sam igrao vaterpolo u Ćupri, vaterpolo, pa sam bio po planinama, pa sam posao, kad sam došao u Beru, učio aikido i karate. Jednostavno, uvijek sam bio spreman, ja znam. Ali to je bilo ono vreme. Tad nije ni mogla da se otkine od italijanske opere. Zato je Liszt nije bio primljen, zato je bio kredo koji je bešao na kompozitor, nije ga primljen, jednostavno. To je to. Svako ima svoje vreme, jednostavno. Ovo ipak su slobodni, ovi mladi momci ne razgovara, odmah vadi pucu. Nema kod bati štikar u džep, nema to. Nema više toga. U ono vremena, ja sam gledao kad sam bio u Madridu, ja sam volao sam Goju El Greca, De La Skeda, recimo, bio sam u Pravi, ne znam. Pa to je tako, inkvizicija vladala. A sam mogu da postavim pitanje nastavke iz onoga. Aha. Da li pomisliš nekada da je sramota ovog društva što neko ko je, ovo što si ti, ima sve ovo u glavi, što su mogli gledalci bar da ne zvuku da čuju, a da ga dovedu na status... Ja nikome ne zameram to, mi smo i našu konfuznu situaciju, uopšte uvijek i bili, uvijek neki rat, uvijek tako što mi saberamo to, nema veze. Nego daje više da ima mesa, da imaju deca mleka, da imaju deca što da jedu, da ih se ne brinu. Deca još ne uvijek, to nema reći kod moja dete, da vidim da skuplja po kontejneru i tako, to meni smelo. Tebi dosta plavetilo neba, šuma i ptice. I ptice. Sloboda. Olovka i partitura. Jeste. Olovka i partitura. Drago mi je, Ratko Buljančić bio gost Bisera. Žao mi što ne možemo malo više da pričam. Dobro, pa bio ima vreme. Možete gledati, laku noć, prijatno.